Ti znaš kako ti je. Bio veoma naporan dan od jutra. Znači, otpuštenje iz bolnice, jer su na pulmologiji završili na grudnome šta je trebalo. Ja sam otišao maltene u komatičnom, u komi su me odvezli tamo, povratili su me svakim čast. I osoblju medicinskom i lekarima i medicinskim sestrama. Svi su bili dobri prema tebi. Veoma korektni. Doktor Dimitri i doktorka Sneško. I doktorka Snežana Jotić i Dimitrije. Primao sam infuzije, injekcije u infuzijama, 3 infuzije dnevno, aspirator, ali su mi otkrili da imam i povišeni šećer i da imam anginu pectoris, što me veoma iznenadilo, da ja otežano dišem, da imam problema verovatno sa srcem, jer kao sportista nikakvih nikada problema nisam imao, čak sam imao kapacitet plutja 7.500 kubnih centimetara svoje vremena, da sam mogao da trčim 2 maratona. Koliko si otkucao imao u minuti? Pa negde oko 50, tako je. 52. Dobro, ja utrenirano sam... srce. Na grudnom su... Otkrili su ti anginu pectoris, pa, i rekao si mi da su ti noge teške. Da, noge su mi teške, otežano hodam. Nadule se, vidno se nadule. Da, eto, jedva odem do česme da natočim vode da popijem i tako. I šta onda, šta su ti rekli, lekar, šta ti je rekao danas, bio internista? Internista je rekao da moram u Tigru ambulantu, da, gde se lečim, znači opšte prakse, da uzmem uput za internistu i da idem na neke analize. Sad, kada će to da bude? To ćemo narednih dana da radimo. Ti si juče tražio od mene da izađeš, nisi više mogao da prihvatiš takav način života tamo. Da, jer ja volim neku vrstu slobode, ma kakva ona bila. Dobro, sad možeš da mi kažeš da si i ovog puta povratio jakom voljom. I od tebe očekujem da vratiš tu volju. I da narednih dana vratiš tu volju, jer ćemo svi, jer će svi koji su ti prijatelji pokušati da ti pomognu. Ja imam ideju i da se vratiš u halu, da tamo radiš sa decom, da izađeš u grad, da se vratiš, da budeš onaj, eno je gitara tamo. Tražimo tebe da kroz ova vrata potražiš neku novu energiju. Ovo je sad privremeno i ovaj ležaj ovde i ovde gde si, nadam se da ćemo bolje. Daj mi tu neku, tražim od tebe, ja sam ti rekao prvog dana, od tebe tražim da budeš okej, da prihvataš ljude i da imaš više optimizma. Video si danas, nisi sam, mnogi su došli. Košarkaši su došli. Ja se zahvaljujem i predsedniku opštine Vladanu Vasiću, direktoru sportskog centra. Marija Vasić isto će da pomogne, to da znaš, ona iz centra socijalni rada. Gospodin Marija Vasić, direktoru Nenadu Đorđeviću, sportskog centra Pirot, koji mi je izašao u susret. Zahvaljujem se Dušan Dimitrijević, predsednik košarkaškog kluba, da, i on te razumeo, da? Dušan Dimitrijeviću, Marku Spasiću, Ivici Lakićeviću, Aleksandru Đorđeviću, mnogim ljudima se zahvaljujem. Perkins je tu, ovaj dečko Nenad koji je bio juče kad sam ja bio. Da, Nenad, da. Tako je. Nenad. Ne znam kako vam beše prezime. Zaboravio sam Dobro, i ja. Dobro, nije bitno. Jer još uvek se, pravo da vam kažem, oporavljam, da vratim sebe psihički, a tako i fizički. To jest, Jovan, ovo je bila... Psihički nateram sebe
da ja prebrodim sve ovo, tako je, kao i mnoge bitke ranije. Jovane, ti nisi svestan gde si bio, bio si svestan i u toj baraci ja i tako dalje. Ja sam bio svestan. Ova akcija koju smo svi mi pokrenuli je bila da prvo spasimo čoveka koji se zove Jovan Tomanović, a potom da vratimo u život jednu legendu košarkašku koja je dala koliko je dala, mogla je mnogo da da više i Srbiji i Jugoslaviji, a dala je Pirotu onoliko koliko si kao mlad čovek. I sve ovo što sam nastojao da uradim ovih dana, govorim u prvom licu, bilo je pre svega ne ja, ne Neša Paun, to je najmanje bitno, već da pokrenemo u ljudima nešto dobro. I zbog toga sam se i... Da, tu humanost da imaju, da pomažu ako vide neki problem, da ukažu na taj problem, da neko ima problem, takav i takav. Sutra neki drugi Jovan. Treba da, kako da vam kažem, drugačiji ljudi da budemo pristupačni. Eto, to je moja želja bila. Da saslušamo nekog, da vidim u čemu je problem, kakav problem ima, da li može da je, da li je rešiv, da li je ne rešiv, i da se otvoreno kaže čoveku da... Jovane, svi problemi su rešivi, jedino teška bolest nije rešiva, mada i iz takve bolesti se izlazi. Ovo je prva tvoja noć gde ćeš ipak spavati u mirnim uslovima posle bolnici i onoga odakle si izašao one nedelje ujutru. Ja ti želim da mirno spavaš. U odnosu na ono gde sam ja stvarno živeo, ovo je za mene bila, ja ne znam, da kažem, koja je bila sa trenutom, ne pada mi na pamet, pošto možda ima malo i trema od razgovora, ali za mene ovo apartman... Jovane, Hajat. Hajat. Jovane, ja ti pružam ruku, meni je drago. Ja se doživeo kao... Ja se vama zahvaljujem što ste vi dosta uticali da pomognete u vezi mog izlaska iz onakvog stanja u kako ste me zatekli. Ja želim, Jovane, moja želja je da izađeš iz sveukupnog stanja, da vratiš osmeh i da te ponovo ima u gradu, da se družiš sa ljudima i da se vratiš košarci. I zahvaljam se i treneru Nikoli Kostiću puno. Tako i Nikole. Nikoli Kostiću, ima još ljudi, trenutno ne mogu da se setim, ja im si. Sad ću na kraju da kažem nešto lično. Ovo je Dušek mog unuka. Ja njega volim najviše na svetu. I drago mi je što ćeš na tom Dušeku da spavaš i evo, baš mi je drago da vidim tvoj osmeh i ovo je njegova posteljina i uživaj, raduj se. To će ti vratiti snagu, ubeđen se. Hvala. Javane, nova trojka je za tebe. Šutiraj trojko da pobedimo. Da će Bog da budem, da budemo svi dobro, zdravo, veseli, radosni i da uživamo. Želim ti dobro jutro. Jovane Tomanoviću, srećno. Ćao, majstore. Doviđenja. Živeli.